Jo, meni je ovo presmešno, majke. Šta ti je najsmešnije? Pa, si bila na silu sa njim prvi put ili šta? Pa ne znam, sve mi ovo, i tako mi je smešno da sad sam, od danas više ne plačem, sad samo smijem, sprdam. Pa eto, smešno mi je sve ova rasprava i sve ovo, bože, ne znam, u principu ja na kraju svake rasprave ne znam ni šta sam raspravljala uopšte, tako se vrtimo iz kruga u krug, začaran, nikako da se odmrsi to što se zapetljalo, upetljalo. Neće se ni odmrsit, ne može, ovdje 10 realitija ne može da pomogne. To milion nekih stvari ima, nema, ovako je, onako je, po njegovom, po mom, svako iz svog nekog ugla. Tako se tu vatamo za nekih milion stvari koje se iznose, ne možeš da se povatamo datum, vreme, mesto, kako je bilo, šta je bilo, kad je bilo. Tako da, nemam šta da iskomentarišemo. A učutila si, Dragan, ostala si bez teksta. Zanemela si na kraju razgovora. Zanemela si, ostala si bez teksta, tako izgledala. Pa šta, ne mogu šta više se natješiti. Rekao je, do sada si ti bila glavna, sada je on. Šta to znači? Da si ti njega uvela u medije ili šta? Pa ne znam šta je pisao. Možda si njemu par puta rekla da ti nije bilo mene, nigdje te ne bi bilo u svađama. Ne znam šta je pisao steo da kraže na kraju balade. To morate pitati njega. On zna šta je htio time da kaže. Ne znam stvarno koja je bila poenta zaključka. Ja sam uvek glavna. Tako da ja za sebe nezrna sam nikad sporedna, niti bilo šta. Ja sam uvek glavna. Samo jednostavno odredim ja koji će tokom šta da ide. Tako da, ne znam, svašta smo tu izgovorili. Mislim, ima još klipova, ne mogu više da povatam. I posle, i cijela svađa i svašta nešto smo izgovorili. Tako da, ostavljate bez teksta sam stvarno. Nemam što da kažem, iskreno. Pokvario i tebe. Kad ti postavlju ovakve stvari smešne, kad te blam, to je najgore, znaš? Pa nije mi, nego meni je sve, pa ja ne mogu više da mogu da plačem, više pa sušila sam, prosto ti kažem. Ne, mislim da treba plačiš, postavlja ti sve. Ne mogu, pa ne mogu, meni je ovo, ne znam šta bih rekla na konto ovoga, eto. Izgovaram, mislim da umorila se malo, iskreno ti kažem, da se natežem, ovako rekao, ovako je bilo, ovako nije bilo, iz mog ugla bilo ovako, iz njegovog ugla bilo ovako. Ali davno te nismo vidjeli ovako da se cijelo večer smeješ, ceo dan. Pa malo da se, prijati Milica, prijati Bora. Da, Milica, ja volim s Milicom, se družim, Bora je moj drug, naravno, oni mi prijaju. Ja na neko pozitivno. Da, Milica na mene baš pozitivno utiče i meni je super s njima u društvu. Malo se rasteretimo od silnih problema i stvari. Ja sam rekla da sam ja neke stvari napolju zaključala i nema potrebe da se... Iako da mislim da sam ja u nekom problemu, ja nisam ni u kakvom problemu. Tako da, niti će se meni suditi, niti će se ne znam šta mi se dogodi, da me neće ubiti na ulici možda, verovatno. Tako da, preživjela sam zadrugu 2, preživjet ću zadrugu 3. To je to, eto, jednostavno... To se izdešavalo svašta nešto, tako da ne znam što je trebalo da znači to na kraju. Šta god da značilo, eto, neka znači. Tako da, eto, to je. Eto, da čujemo i tebe. Šta znači to, odmah te pitam. Ja sam, ti si bila glavna, sad sam ja glavni. Već mi je palo dosta koncentracije, Milane. Pa kako neće, pričamo već. Da. Pa eto, to su te neke rasprave. Mi smo ove rasprave imali i napolju, konstantno ovako. Ja krivim nju, ona krivi mene. Došli smo u neku situaciju koja je najbolje ovo što se desi, da se to prekine. Jednostavno, došli smo po ko zna koji put do zida. Do sad smo te zidove uspevali da preskočimo, sad definitivno ne možemo. Nije, niti sam ja bio glavni, niti ona bila glavna, bili smo zajedno tu. U stvari, bili smo tu zajedno sporedne uloge. Ja sam kod sebe uspeo te neke stvari da raskrstim. Meni je drago da je ona srećna i to je opet jedan moj uspeh. I želim ju svu sreću, naravno. A ja sam rekao da sam doktor života, naravno, to je moje mišljenje od prvog dana o
sebi. Ja svoj život uspevam da organizujem onako kako ja hoću, kako ja želim. U životu radim ono što je meni u tom momentu drago. Nekad povredim te ljude, bude mi žao i trudim se, najbitnije od svega toga, se trudim da to više ne ponovim. To je važno da učim na svojim greškama. U stvari, uvijek sam u životu učio na tuđim greškama. Evo, desilo se i meni da učim na svojim greškama i to me skupo koštalo. A šta će, Bože, moj život ide dalje, zdravi i živi. Što bude, bit će i to je to. Ok, hvala ti. Ajdemo dalje, moja tugo, negdje da me ne zna niko. Gledamo sljedeći.